svako ko je prošao opet ima istu priču, da je to pogrešno, da to nikud ne vodi, da to ništa dobro ne donosi tebi, niti mir, niti ljubav, niti tebi, niti tim drugim ljudima, i ništa te ne uči. To je neka kao, ljudi to nazivaju poukom, ja to više ne bi ni nazvao pouku. Sad kad imamo priče ljudi koji pričaju o tome, nekako možeš da preskočiš tu fazu. Bog ima bolje plan. Tako je. To je sigurno. Uvijek će da dođe nešto bolje kad si otvoren za to bolje. Mm. Nekao, ne ograničavam sebe, nego kao... Znači moraš i da se otvoriš za bolje. Da, uvijek treba da budeš otvoren za bolje. Uvijek treba da budeš u fazonu, doći će bolje, bit će bolje. Koliko god je teško, kažu, to je samo reč. Od reči je sve i nastalo. Sve to što se nakupi s polja, što nije deo tebe, nekako ispliva na neki način. Sad, da li čovjeku to izađe kroz agresiju, da li to mora da izađe nekako iz tebe, ali nije deo tebe. Opet dođe sve do te kazne. Nekako, oni su meni usadili taj strah i onda ga posle leče. Ali nek ljudi čuju ovo, usadili su strah i posle su ga lečili. Pozdrav, braćo moja! Ovo je još jedna epizoda muških priča i danas ćemo da pričamo o nekim jako zanimljivim stvarima, a pre nego što krenemo, samo da vam kažem da je ova emisija powered by Neum Media, a to je najveća platforma praktičnog znanja na Balkanu, gde možete da bukvalno svoje skillove zašiljite, dovedete tamo gde želite, da naučite mnogo dobre stvari, neke koje ste možda znali da usavršite, neke koje niste znali da sada usvojite, i najbitnije od svega, da ih primenjujete, i to u momentu kad primenjujete, onda je to game changer. A danas sa mnom je jedan jako zanimljivi gospodin Stefan. Pozdrav, Stefke! Pozdrav, brate! Jako ovako, elokventan jedan mladić. Sad će da nam ispriča mnogo lepe stvari. I jako je zanimljiva energija koja njega pokreće, zato što je stalno u gasu i stalno ide ka usavršavanju sebe i svoju konekciju neku, to ćemo da čujemo, sa Bogom kako ostvaruje. Kako se osjećaš sad? Kakav ti je ovako, ili imaš tremicu neku? Pa, trema je uvek malo prisutna, brate, ali nije strašno. Nije strašno. Kaži mi malo samo da ljudi vide odakle si došao, odakle si ti, kako si ti sad našao, sad živiš u Beogradu, ili tako? Tako je. Došao sam iz Leskovca pre nekih 7 godina. Iz Leskovca ili iz Leskovac? Iz Leskovca. Ubre, Leskovac, najbolje mese, bre, to najjače. Najjača priča. Koja je to godina bila, recimo? Ne znam, brate, tačno. Otprilike. Ima nekih, hajde. Pa ne znam, 2017. možda. Aha. I kako je to izgledalo? Zašto ti došao ovde iz Leskovca? Došao da radim. Da radiš? Kao, ne da studiraš? Kao i Crnogorci u Beograd. O, bravo, bravo, bravo. Jako. A da li si imao neku ideju da bi došao baš ovde da to radiš, ili si samo spontano došao? Pa nekako si sve to pokopilo, brate. Ono, bukvalno je bilo kao ajde, kao dobio priliku, hoćeš da radiš, neki Ćaletov drug, kao imamo priliku za tebe, hoćeš na roštilju, ja kao ajde, došao. Roštilj za skoro... Pa to, kralju, bre, pa ti ko da si mene čuo, moju unutrašnju želju. Jako volim, sam izvinite, prekidajem ovde u Novom Sadu jedno, ono ognjište se zove, bukvalno. Tu je moj otac radio, pa je otišao skoro. Nemoj me, a to je najjače mesto ovde u Novom Sadu. Znači, znaš da svaki put kad odem, ja im kažem, rekao, brate, imate najlepše meso u gradu, znači, baš i ono, ali stvarno to je iz dubine duše, mislim, stvarno lepo to pripreme i posebno je drugačije. Jeste top su, baš su top. Zašto je to meso drugačije? Pa nekako tu je nastalo i nekako iz ljubavlju. Znači oni su prvi, Leskovac je prvi smislio to, nekako je krenula ta njihova priča, imali su zamisao, eto, ostvarili su to, napravili su tu neku najbolju verziju i još su i bili prvi. I taj kompleks je uvek bio ono kao da budemo najbolji, da budemo najbolji, da budemo Bravo. Najbolji. I onda su dosta ljudi pokušavali to da iskopiraju, ali ne možeš ti. Original je originalna kopija. A da li misliš da se ta ljubav i u tebi nalazi, znači ta ljubav za napretkom, da budeš stalno bolja verzija sebe? Ta ljubav, ja mislim da je prirodna u svima nama. Jer svi mi težimo ka tome. Kad nema uspeha, nema ni želje za životom. Nekako mi smo stvoreni da idemo napred. Je li tako? Znači mi kad hodamo, hodamo napred. Nama i dani idu napred, nama sve ide napred. Nekako čovjek je stvoren da napreduje. Kad ne napreduješ, ti stojiš u mjestu, a kad stojiš u mjestu, ti ideš pozadi.
Nekako ja gledam to tako na to. I onda u svim sferama života, da li je to ljubav, da li je to posao, da li je to, da li su to emocije, da li su to, šta god da te muči u životu, mislim, šta god, koji god da je tvoj put, napredak je nešto što te vozi. Svi težimo ka tome. Nekako. I uvek sam bio ka tome, da budem što bolja verzija sebe u svemu. Znači, i u ljubavi, i u poslu, i, znači, bukvalno u svim sferama života, ono, šta mogu, ajmo bolje, šta mogu, ajmo bolje, tu sam sad, ajmo bolje. Nekako sam uvek gurao sebe da budem bolji, jači, u svakom smislu. Bravo. Znaš kako ja razmišljam o tome, na tu temu, kada ti ne ideš, kada ne napreduješ, ti stojiš, možda nužno ne nazaduješ, ali kako se vreme pomera, ti stojiš na nekoj tački i to se pomera, ovako ti samo ode vreme, a ti stojiš u mestu. I u stvari svakako nazaduješ. I onda meni jako onako, nekad me trigerovalo ljudi koji onako kažu ja sam nepromenjiv, ja sam i dalje ostao isti, postoje 100 godina ja sam ostao isti, razumeš? A ja se mislim, pa da li si ti u stvari, hoćeš da kažeš da nisi napredovao, nego si ostao isti. I ponosan si na to, tvrdoglavo se držiš toga da si u stvari ostao isti, odnosno da si sad već onako iza nekog vremena. Kao kad bi recimo Nokia 3310 rekla, brote, još sam najjači telefon i dalje radim, da, razumeš, da, da. 7 dana baterija, niko ne može da me uništi, ono, kad ti ispadne na pod, razbije ti pod, razumeš, kao bukvalno, a koliko su naši telefoni uznapredovali od te Nokia do danas, ono, mislim, razumeš koliko je to meni, ono... Da, razumem te, zato što mi se mučimo, vreme, trenutak je večan, taj trenutak straje, znači evo sad je novi trenutak. I taj trenutak nas nekako vuče napred, vuče nas da idemo sa tim trenutkom, a mi nekako vučemo sebe nazad. I ja to tako doživljavam kad nećemo da napredujemo, kad ne gledamo sebe kroz napredak. Nekako kao da ti trenutak kaže, ajde, idemo u skladu sa mnom, idemo, a ti kao ne, kao ja sam tu, ja sam nepromenjiv, i onda to konstantno pričaš sebi, onda to doživljavaš i onda krećeš da se poistovećuješ s tim i onda si bukvalno u fazonu, kao ništa nije ono za mene, ja sam takav, i kanališ sebi iz dana u dan i ono bukvalno, ti postaješ to o čemu pričaš. A zašto misliš da većina mladih muškaraca, pa i starijih, ali pogotovo mladi, ostaju u tom nekom momentu začaranom da su ipak tu, ali ja ne mogu i to nije za mene. Zato što nema odgovornosti. Niko neće da ima odgovornost za sebe ko gleda to na taj način. Jer ljubav prema sebi je odgovornost. Ti konstantno moraš da napreduješ i ti si konstantno odgovoran, konstantno si tu da unapređuješ sebe, što znači da priznaješ sebi da imaš nešto da unaprediš. Znaš, nisi u fazone kao ja ne moram ništa od toga da menjam, meni je sve super. Nekako uvek težiš ka tom nekom boljom verzijom i barem ja gledam to na taj način, tako da ljudi iz neodgovornosti nekako neće to da prihvate. Kao nije mi ništa. A u stvari, ja mislim da je to najgora verzija koju čovjek može sebi da kaže, ono kao ne želim da se promenim. Da je to kao, ja sam okej. Okay. Mislim da je tu tad najveći haos u glavi. Da, to najviše volim, pogotovo kako radim sa ljudima i kako energetski osjećam neke stvari i sada, znaš, kad vidiš nekog i on ti kaže kako si, ma sve je okej, okay, top sam. Ja u faci vidiš da nije. U očima vidiš onu tugu, vidiš bol koja kao da hoće da izađe napolje i kaže pomozi mi, molim te, a ti nemaš, imaš sramežljivost neku, nemaš petlju, nemaš hrabrosti da kažeš pa sad nešto nisam dobro. Mi dosta ograničavamo sebe baš zbog toga. Postavljamo te neke stvari nekako kao da nećemo da se gledamo dalje od toga, jer sve dalje od toga je odgovornost. I opet dođemo do te odgovornosti, bukvalno i ljubav i sve je po meni odgovornost. Znači, odgovornost je odgovor na sve. Bukvalno. Odgovoran prema sebi, odgovoran prema drugima. Bravo, ovo mi se jako sviđa, ovo mi se baš i rezonovalo sa mnom. I to je ono što ja stalno govorim ljudima, preuzmi odgovornost za sebe, niko ne može da preuzme odgovornost za tebe. Najlakše reći krivi, onaj kriva je situacija, ovo ono, devojka, prijatelji, roditelji, država, šta ja znam, umjesto da uzmemo tu odgovornost i da uzmemo nešto u svoje ruke i da stvorimo nešto stvarno vredno što možemo prezentovati svetu, odnosno da sebe stvorimo na taj način. A sad, kaži mi, ti si imao neke situacije u životu kada si prolazio kroz, pričali smo o tome, prolazio si kroz razne periode i
kreirao si sebe na razne načine. Da li bi nam rekao malo o tom nekom putu, kako je tebe vodio taj put samorazvijanja i razvijanja odgovornosti prema sebi tu gde si sada? Pa tu gde sam sada i kako se sada osjećam, nekako nije uvek bilo tako. Mm. Uvek to bilo na neki pogrešan način, uvek sam ja gledao nešto spolja, ti neki spoljašni faktor je to, kao moram da se dokažem nekom... Čekaj, da ja morao si nešto da radiš da bi to da, stilo. Da, da. A, to nije uvijek tako prirodno. Nije bilo prirodno. Dobro. Bio sam uvek u tome kao ja moram nekom nešto da pokažem tu neku vrednost, da neko vidi tu neku vrednost, da bi ja rekao sebi kao ti si to. Mm. I onda to je ta moja priča kad sam ja došao ovde i onda krenuo sa splavovima i on je bilo u fazonu stalno neko dokazivanje drugima, stalno sam glumio nešto što nisam, da bi se dokazivao pred tim ljudima, jer sam uvek mislio da nisam vredan. Da nisam tu ono kao, ne znam, kao nisam ja tu prihvaćen zato što sam došao iz Leskovca, došao sam sa drugog... Imaš naglasak, imaš... Da, ovo, i onda kao ajde to da menjam, ajde sve da menjam, ljudi neće da me prihvate, kao to što ja jesam, kao nije dobro, razumeš? Ajde da budem ono što nisam, ajde da stavim neku lažnu verziju, ajde da nešto glumim, ajde da stalno nešto glumim i onda te to stalno vuče nekako... i odaljava od sebe. I ti konstantno samo kačiš te neke nove stvari. Eto, to je krenulo sa splavovima. Pa onda tu to neko društvo osjeti. Nekako kao da privučeš te ljude. Pa da. A ti ljudi zapravo tebi ne prijaju. I ti opet stavljaš neku masku kad pričaš njima. A što su oni tu ako ne prijaju? Oni su tu zato što ti nisi tu. Ti nisi tu i oni su tu. Eto, to ti je odgovor. Oni su u stvari tu da te nauče da se ti vratiš sebi i da ne budeš tu. Da ti možda služe kao primer neki. Da ti što ja volim da kažem za to, mi dođemo goli na svet i za nas se kačete neke stvari. Mm. Znači mi krenemo jedno kao najbanalniji primer. Tako ti stave pampers, pa onda te uče neke reči, pa onda ti krećeš, eto kao i sa modom, kao sad to što si obukao na sebe. Ti tako na sebe stavljaš raznorazna uverenja, raznorazne stvari. Mi konstantno pokupljamo nešto u životu i sad pitanje je da li to radimo zbog nas ili to radimo zbog drugih. Mm. Ali to je pitanje koje treba da postavimo sebi. Jer taj osjećaj iznutra ti da odgovor na to. Da li sam ja to u skladu sa tim što pričam ili to pričam da bi bio u skladu sa tobom? Uf, ovo je baš dobro. Ovo je baš duboko. To je ono najviše što volim, kada, znaš, kada upoznaš nekoga, ono uživo, ako si ga video negde na internetu, Instagramu, bilo gde, i upoznaš ga uživo i meni je jedan od najvećih komplimenta kad mi neko kaže da sam isti takav kao i tamo. Da. I uzmem, pa da, trudim se da, nekad sam imao kad sam pokretao Instagram, pa je bilo ono, moraš biti perfektan, pa nije dobro, pa 100 puta snimaj, pa nisi dobro rekao da bi, pa ono, znaš, kao sve to, viš, sad... tebe opet prepoznala ta osoba, to čime ti izračiš. Opet je došla ta osoba do tebe, isto kao i sa lažnom verzijom. Kako su kod mene dolazile te osobe, tako je sad prepoznala tebe ta prava osoba. Ali ti se osjećaš potpuno sad sa sobom i ti si potpuno, ti znaš da je ta osoba prava koja je tebi došla, tako? Tako je. Totalno je drugačije sada kada se staviš u samo, to. Samo ta percepcija, samo taj pogled, samo to. Bukvalno se sve svede na isto, samo ono, ako glumiš, dobit ćeš glumu. Ako si to što jesi, bit ću u skladu sa tim što jesi. Znači sve je isto, samo njega nema. Onog starog njega. Samo taj stari uvek hoće da se vrati, uvek kuca na vrata. Uvek je tu ispred vrata, ne ide ni kući. Tu je, samo kaže, zovi me druže, zovi me, tu sam. Kao oni kečeri, razumeš, ono, bukvalno, ako si gledao, oni čekaju uglu, daj brate, taguj me, lupi me da ja uskočim da ga prebijem, razumeš. Znaš kako, on je u fazonu, znaš ono kad zaključam u 4 puta vrata, on je u fazonu, ne moraš ni da odključaš, samo jednom zavrni u nazad. Dovoljno, ja sam tu sam. Samo mi daj malo. Sve ću ja sam. A to ja mislim ono što ljudi ne znaju, što nas, pa da kažem, pogrešno nas uče i pogrešno nas programiraju da mi nemamo moć. Da mi nismo moćni, nego da mi zavisimo. To opet dolazi od tog dokazivanja što si rekao drugima, da daj da mi drugima budemo lepi, daj da mi drugima budemo ovakvi, daj da mi drugima budemo onakvi, daj da oni nas vole zbog nečega što mi mislimo da će oni da vole. Znači, mi čak ni ne znamo 100% da će oni to da vole, ali znamo da neće da vole ovo kako može ovo da voli, razumeš, ovo je... Mislim, samo jadna verzija jedna čoveka, razumeš, ko će ovo da voli. Daj da se ja pretvorim u nešto što će oni da vole. Da. I onda kad to jeste, možeš ti uspeti u tome i to jeste nešto što će da te vodi. Ali nije održivo.
Vidiš, mi smo opet od malena učeni tako. Mm. Mi smo učeni tako, kad si dete ti nemaš granica. Mm. Ti nemaš granica, kad odrasteš onda se pojave te granice. A te granice te samo ograničavaju. I te granice tu služe kao neke barijere, kao ako ti pređeš nešto van njih, kao ti nisi onda u skladu sa drugim ljudima, da. Onda nisi, znači konstantno se vrte stvari i oko tih granica i oko toga kako će neko da te vidi. On te vidi onim očima koliko on može da vidi. Mm. I ti opet ako si u skladu sa tim da gledaš kako te neko drugi vidi, ti opet tražiš tu neku potvrdu u spoljašnjem svetu. Nekako ne dozvoljavaš sebi da zasijaš i da budeš to što jesi. Da budeš ono, da bukvalno kažeš sebi, e, to sam što jesam, sviđam se sebi. Tako. Bravo. Znaš, nije mi važno šta će drugi da misle. Ako sam u skladu, na primjer, moj sklad sa sobom je ljubav. Ako sam ja u skladu sa sobom, znači ako sam u skladu sa tom ljubavlju, ja tebi ne mogu ništa loše da uradim, ali tako? Ako ti nisi u skladu sa sobom, ti ćeš meni da nađeš 100 mana. Mm-hmm. Ako radiš na sebi i radiš na toj ljubavi, ti ćeš u meni da vidiš sve lepe stvari. Opet dođe do toga kako gledaš na to. Mm. I meni se sve uvek svodilo na to kako ja vidim stvari, da li ja mogu drugačije da se gledam. To je taj rad na sebi. Kako ja drugačije mogu da vidim? Svi mi imamo te prepreke, svi se mi borimo sa tim u glavi. Svako od nas ima ta ograničenja. A koliko ja mogu da pogledam van toga? Mm. Koliko ja mogu da pustim to pa da pogledam ono što se krije iza toga? E, mislim da je moć nekako u tome. Da. Koliko mogu da ne odreagujem na prvo? To je isto kao i u životu, kao i u spoljašnjem svetu. Kad te neko vređa, da li ću ja odmah da odgovorim na to ili ću nekako da pustim? Da li ću da se vežem sa tim? To je isto kao taj tvoj glas u glavi. Mm. To je... A čekaj, i ti imaš glas u glavi? Znači, nisam samo ja. Wow, dobro, pošto ja ne slušam uvijek moj glas u glavi. Ja imam neki, volim intuiciju da slušam i onda, znaš, pitaju meni ljudi često kako ja da slušam intuiciju. Ja im kažem način na koji ja to slušam. Ako nešto, recimo, imam neku dilemu i samo pitam da li treba to da uradim ili ne treba. I samo dobijem da, ne, odgovor. Meni je to odmah intuitivno. Ako dobijem, ne zato što onda će ovaj možda da, i onda mi je to taj drugi glas rekao. Čim je prosta proširena neka rečenica, odmah to u vodu, ovako koš, pljas, gotovo. Dobro, kad to prepoznaš. Pa. Samo mu kažeš prođi. Tako je. A ti, druže, tamo, još jednom ću da zaključavam, razumeš? Evo, ne dam. A kaži mi, šta je tebe dovelo u tom momentu? Ti si imao ovako jedan jako zanimljiv život i rasklošan i onako baš si uživao, odnosno uživao si u tome što si mislio da ljudi hoće da vide o tebe i da ti budeš. A kako se desilo to neko buđenje unutar tebe koje te u stvari pokrenulo? Da, ti si inače bio ovako miran tip i nisi bio agresivan i nisi, jel, ništa. Pa eto, vidi, krenulo je to. Kako je krenulo putem kojim je krenulo, onda sam ja krenuo da se dokazujem. Imao sam ljude, mislim, ja sam bio u MMA sportu, uvek sam bio borilački tip i upoznao sam te neke ljude. To je ta lažna verzija koja je privukla zapravo te ljude koji rade te neke agresivne stvari, koji se stalno dokazuju nekom, koji ima potrebu nebitno da uradi nešto čisto da bi u društvu, razumeš, imao temu da priča o tom i da bi bio prihvatljiv. A to su te neke stvari, eto, kao te tuče, kao te... Mm. Naprimjer, imali smo dosta incidenata, ono koje napravimo bukvalno i ne znamo zašto to radimo. E, tu je ta neka nesvjesnost. Tipa šta, kakvi su bili neki incidenti? Nešto što ovako ti padne prvo? Pa prvo što mi padne na pamet, to su one glupe stvari, ono, napiješ se, ono, kao pogledate neko, kao ajde tuča. Ajde odmah tuča. A ta tuča nekako i nije kao deo tebe, nego je više dokazivanje. Tako, ne mogu sad da ispadnem pička, mislim, kada ono mene pogleda, ali da li jeste, možda nije, ali gotovo je sad ono, sad ću da izbacim i svoje. Dosta su ljudi sad u tom fazonu, nekako sad, kad bi poručio to nekom, nemoj da ideš tim putem, jer nekako sve više to privlačiš sebi. A, doći će vreme, ja sam slušao ljude, u to vreme kad sam to radio, koji su pričali stvari o kojima sad ja pričam, ja sam bio pozvan ma budale, ma šta ima, bile ja njih da slušao. Neki, jel, onaj, kako se zove? Srđan, onaj, Srđan Bogićević. Pozdrav za Srkijan. I ono, bilo je u fazonu kao, ne kao to, oni pričaju, samo upetaju gluposti i to. I opet dođe na svoje, jer svako od nas shvati da ne mora da radi te stvari. I svako ko je prošao, opet ima istu priču, da je to pogrešno, da to nikud ne vodi, da to ništa dobro ne donosi tebi, niti mir, niti ljubav, niti tebi, niti tim drugim ljudima. I ništa te ne uči.
To je neka kao, ljudi to nazivaju poukom. Ja to više ne bi ni nazvao pouku. Sad kad imamo priče ljudi koji pričaju o tome, nekako možeš da preskočiš tu fazu. Mm. Možeš da iskoristiš na nešto bolje. Možeš da iskoristiš za ljubav, možeš da iskoristiš za rad. Možeš sada kreneš. Nekako, dosta je ta tema sada otvorenija nego što je ranije bila. Taj čekaj, ali još nije kasno znači? Nikad nije kasno. Mm. Nikad nije kasno. Svakog trenutka možeš da staneš. Svakog trenutka možeš da nagaziš tu kočnicu i da kažeš to što sam ja do sad bio, nisam bio ja. Jel kako sam mogao da budem? Ja sam to morao negde da naučim. Ja sam to negde morao da pokupim. Mm. Ako sam došao go, ako sam došao bez ičeg, ja sam samo projekcija onog što sam ja prihvatio za svoj život. Jel tako? Da. Ti sad pričaš o stvarima koje si prihvatio da budu deo tebe. Znači, ti si opet dao tu moć. Koliko god kažemo da nemamo tu moć, mi imamo. I kad svesno daješ pažnju i kad nesvesno daješ pažnju, ti svoju pažnju daješ. Tvoja pažnja ide. I kad nećeš da budeš ono bukvalno svestan, što si rekao malo pre, neki ljudi biraju da budu nesvesni, ono da neka ta prošlost ili te neke stvari upravljaju njihovim životom, oni itekako daju pažnju. Mm. Ta pažnja je itekako prisutna. Jer čemu je daješ, ta pažnja raste? Tako je to, ja volim i da kažem, ne daš bravo. Pažnju, pažnja je negde. I ti konstantno misliš, ti si konstantno negde u toku dana. Znači, tebi se, ti ako ne koristiš telefon, on se troši u toku dana, tako? Aha, znači onda je bolje da ga koristimo za svrhe koje želimo. Što kaže moj brat Vuku, Boris, pozdrav za njega. Biram, umešto biram da ne biram. Da, fantazije. Ovdje imamo i publiku sad, tako da... Stalno nekako, više od početka ovih muških priča, stalno postoji publika i to mi se jako sviđa i jako mi je drago što hvala svima što ste tu i što držite publika prostor. Publika je oduševljena. Ođe za ovo. Ti vidiš to zato što to vidiš u sebi. Bravo. Dobre, lepo. Kidaš, uživam ovdje. Kako je misija? A to je to. Samo da mi naučimo da budemo mi. A u kom momentu si ti naučio da ti budeš ti? U momentu kad sam prošao najgoru sektu ikad. Mm. Eto, to bi izdvojio. To je bio neki moment, što kažu, svakom dođe taj moment da ili se okreneš sebi, ili se okreneš protiv sebe. Ja mislim da sam proživio neku stvar koja ono, ljudima bi mogla da služi da ne nalaze izgovore za neke sitne stvari koje su lako ono... Znači, neke stvari koje možeš lako da prođeš, ne nalaze izgovore. Ima neki ljudi koji prožive dosta teže teme i dosta teže priče i biraju da iz toga uče. I biraju da to stave iza sebe. I biraju da to nekako više ne bude deo njih, ali da iz toga izađu jači. Tako da... Eto, moja najluđa priča je bila posle tih, kako se zove, splavova i svega. Mm. Ja otvorio lokal, znači neki fast food, neku brzu hranu sa porodicom i to. I onda ta verzija koja je imala potrebu da se stalno nekom dokazuje, da konstantno ono bude neko što nije, da bi se dokazala nekom, da konstantno ima ono kao je željan sam pažnje, dajte mi pažnju. Kao ako nemam tu pažnju, ja ne vredim, ko sam ja bez te pažnje. Kao kad sam sam sa sobom, ja ono u fazonu. Ne, nešto mi treba, nešto mi fali. Fali mi taj neko, fali mi ta neka pažnja. I onda je to krenulo, je to otvorio taj fast food, tu je stalo sve to što je stalo, sa splavovima. I onda krenuli su ljudi, ono, mahina, ono, svi ti prilaze, ono, kao sad držiš gazda i ono kao... A, gazda, pozdrav gazda. I onda, koliko god si ti svestan da je to zbog toga, tebi to prije. Naravno. E, to opet je taj neki napredak, ali kroz neke pogrešne oči gledano na to. Pa da. Razumeš, ti si kao korek ispred, bio sam običan radnik, sad sam otvorio nešto gazda, bre, svoje, svoj gazda, ali opet pogrešno gledaš na to. Opet kao, e, da li ću drugima da se svidim, e sad kao mogu da zadovoljim druge. Da li će sad gazda da im se svidi? Da, kao. A nikad nije bilo pitanje koje taj osjećaj u meni, tad u tom trenutku. I bilo ti je to, tim putem išlo sve kako je išlo. Znači, ono, bukvalno, dolazili su ti ljudi koji nisu trebali da dolaze, koji su bili opet u skladu sa tim što sam ja radio. A bila Leskovačka klupa? Jeste. A znači, to je opet bila neka tvoja esencija, u stvari je opet malo level up bio, malo ispunilo to domaće, jel tako? Da. O, bravo. Bila je odlična hrana, međutim, tu je bila malo i odlična, ona, loša lokacija, sam teo da kažem. Mm-hmm. Nisu se poklopile stvari. Da. I sad verujem da ono za sve postoji pravi razlog. Ako nije bilo tad,
Bog ima bolji plan. Tako je. To je sigurno. Uvijek će da dođe nešto bolje kad si otvoren za to bolje. Mm. Ne kao, ne ograničavam sebe, nego kao... Znači moraš i da se otvoriš za bolje. Da, uvijek treba da budeš otvoren za bolje. Uvijek treba da budeš u fazonu, doći će bolje, bit će bolje. Koliko god je teško, kažu, to je samo reč. Od reči je sve i nastalo. I beše reč. Da. Mnogo moćno. Od reči je sve došlo. Da. Iz reči idu misli. Iz misli ide osjećaj. Iz osjećaj ide delo. Da? Opet sve krene od reči. Šta pričaš sebi, ti si u skladu sa tim. Tako se osjećaš. Ako mrziš sebe, onda mrziš ceo svet. Ako voliš sebe, onda voliš ceo svet. Opet su reči, šta pričam sebi. Mm. A šta si ti pričao sebi tada kada si imao tu, kada si bio gazda i sad si imaš svoj lokal fast food? E, tad je bilo ono u fazonu, to si lepo rekao. Uvek treba reći ljudima sa kojim sam mislim ja bio u tom trenutku. Znači, to je to unapređenje sebe, a do čega sam došao sad. Da uvek znaju da može bolje. Tad mi je bilo ono u fazonu da stalno kao je sad, ja vlada. Idemo, boss. Idemo. Sad će BMW petica, ludica, idemo. Da, kao, ajmo kao, žene, kao, može sve. Kao, mislim, u tom periodu sam imao devojku i to, ali sam bio u fazonu, ono... Ali može i žene. Rez. Dobro, to je tada bilo. To je... Ovde nema rezanja, ovo sve ide neizrezano. Ovo je bio rez u mom filmu. Da. Jer svako živi svoj film. Jeste, bravo. A šta je onda posle napravilo rez? Kako, to sad nije uspeo taj fast food, šta se dalje desilo? Pa ja sam bio u fazonu, ono, nisam ni obraćao više pažnju na taj fast food i na taj posao i na to zadovoljstvo i na taj level up, nego sam obraćao pažnju više na to kako će da se dokazujem tim ljudima koji su ušli u moj život zbog svega toga. E onda to je greška. Mm. E vidiš, mi nismo prisutni i mi nismo zadovoljni, a u tom momentu od običnog radnika napravio sam taj level up, nisam bio prisutan u svom životu da kažem stani kao vidi gde si sad, kao ajmo možemo da napredujemo, idemo dalje, šta ćemo dalje, nego u fazonu kao e kao gazdo, idemo. Idemo ludnica. E to je to neko, taj neki način razmišljenja, to su te neke blokade koje čovjek treba da probije, jer na kraju krajeva shvatiš da nije ništa od toga vredno. Da. A najbolje, taj osjećaj u tebi ti kaže da nije to to. I svaki čovjek koji ide tim putem, i svaki čovjek koji razmišlja na način na taj na koji sam ja razmišljao i koji ide tim putem, ja znam da on duboko u sebi veruje i zna da nije to to, ali u fazonu koga jebe jednom se živi kao mlad sam, kao moram to da prođem. To, tako, to je da. Najgora stvar, kao moram to da prođem. Odmah kačeš sebi etiketu, odmah sebi kažeš moram, odmah sebi daješ opravdanje, odmah sebi kažeš i ako je on to radio moram i ja. Ako je ovaj to radio, moram i ja. Opet upadaš u tu zamku. Mm. Opet ideš to na bilo koji način. Ne dozvoljavaš sebi da budeš ti, nego pratiš to šta su drugi i na osnovu toga kreiraš sebe. Tako da... Da. Skrenuo sam opet sa tebe. Da. Ali taj put... Eto, ja sam i zatvorio taj lokal. U trenutku kad sam zatvorio lokal, ja sam raskinuo sa devojkom. Nju nisam spominuo. To je bilo ono... Od nedelju dana kombinacija, odjednom veza 4 godine življenja s nekim. Da, bravo. Znači, zatvaram taj lokal, onda ta lažna verzija, ta iluzija mene pada u vodu, gubim nju. Ona ostavlja tebe, jel? Ona ostavlja mene. Zato što, ili ostavila onog tebe kojeg si ti ostavio? A ostavila je onu verziju koju sam ja postao da bi se zadovoljio drugim ljudima. Tako je. Čim si ti ostavio tu verziju, odmah je ona otpala u tom... Bukvalno, gde sam ja ostavio sebe, tu je ona već prestala da... Bravo, kakav blagoslov. I? Bukvalno. I eto, u tom periodu mi se desilo, raskinuo s njom, zatvorio lokal i tu kreće najluđa priča ikad. Tu meni sad upadaju neki ljudi, hrišćani. Mislim, to nisu ni hrišćani, da kažemo, to su neki ljudi ono koji su pravoslavne vere, ali su u fazonu ono kao ne mole se ikonama, nego ono mole se živom Bogu, gde ja u tom fazonu prvi put u životu se okrećem protiv sebe i krećem, ali ne ono da radim na sebi, ja sam mislio da je rad na sebi, ono kao je nađi svaku manu u sebi, onda kritikuj sebe, gazi po sebi i onda ja krenuo da krivim sebe svu krivicu, šta sam radio, te loše stvari, pa te tuče, pa... Radili smo razne stvari još u doba korone sa bratom tu koji taksiste. Ono kad su nam, kao mora da staviš masku i kao ili izađi napolje, mi se posvađamo sa njima kod izađe napolje i onda tuča. Mislim, opet to bez razloga. Opet je to iz te verzije prevaziš. A da li je bez razloga?
Da li misliš da je bez razloga? Pa sad kad pogledam, i nije bez razloga. Nije bez razloga, sve to, sva ta agresija se tu stvori zbog nečeg. Sve to što se nakupi s polja, što nije deo tebe, nekako ispliva na neki način. Sad, da li čoveku to izađe kroz agresiju, da li to mora da izađe nekako iz tebe, ali nije deo tebe. Mislim da razumeš šta hoću da ti kažem. Nekako, što bi ti imao želju da povrediš drugog? Čim si ti to nezadovoljan? Zbog čega? Ako smo rekli, pričali smo malo pre da ti vidiš tog drugog kroz sebe, odnosno, da li onda ti u stvari imaš potrebu da povrediš sebe? Bukvalno. Jer ti se ne sviđa ta verzija. Eto, to si lepo rekao. Eto, ja mislim da je to bukvalno odgovor, da je to ono, kraj te priče. Znači, da prekinemo, da povređujemo sebe kroz druge. Bukvalno. Jer što bi ja, ako sam ja zadovoljan s ovom, što imam ja potrebu, uopšte da se bavim tobom. Da. A ne da povređem tebe. Da. Što imam potrebu da tražim nešto loše u tebi, ako sam zadovoljan svojim životom. Da. Ima jedna priča. Moja bivša žena i ja idemo, vozimo se vozom. I ona je bila onako baš, mislim sad, sve u superlativu, stvarno je ono, sve top, nikad nisam nešto preterano loše govorio njoj, ni sad neću, samo bila je u tom dosta hrišćanskom mindsetu, razumeš? I onda u jednom momentu stalno nešto, mi se vraćamo vozom, a već smo bili ono, razvedeni i to je već prošlo i išli smo zajedno, putovali smo zajedno taj dan iz Novog Sada za Beograd, išli smo neki, neku crkvu Svetog Minja, nikad ja čuo, ali ja volim da prođem kroz sva sveta mesta i da pokupim neku dobar vibe, dobru energiju, koja god je religija u pitanju, mene sve to onako, meni je energija i stvarno sve radim kroz ljubav. I ja kao, ajde, pristaću s njom, idem i super nam je, znaš, ono kao, top, super, idemo i stvarno bajsemo, otišli, lepo nam bilo, vratili se nazad, dok nismo seli u voz. I onda je počelo ovako, razumiješ, samo kreće. I kreće ona, ta-ta-ta-ta-ta-ta-ta. I rekao, zašto, brate, sada ono, što kažem, zašto me energetski zlostavljaš, razumeš, sada, razumeš. Pa ti ovo, ti ono, ti, rekao, ali vidi, ja sad tek, kao nisi me slušao 4 godine, sad ćeš me čuješ. I rekao, vidi, brate, sad tek nemam potrebu da te slušam, neću da slušam. Da bi to nastavilo se, ono, pazi, brzi voz, soko, ono, kao tek skoro pušten, razumeš, pola sata do Novog Sada. Druže, najdužih pola sata u mom životu, kunem ti se. Ja mislim, a ne možda izađeš. Njene reči su brže stigle nego taj... Brže su stigle, vidi, to putuje, ono, iglice te putuju, razumeš, i bockaju. I ja, rekao, okej. I stalno mi ono govori taj moj neki reality check, šta je kao, pa ti kao si u miru, ajde, ti si sad mir, ti si... Ja, rekao, u jednom momentu, rekao, čekaj, ali to je ono što smo pričali, da vidiš čoveku u očima da li je stvarno srećan sa sobom ili nije. Ja kažem, rekao, čekaj, samo stani malo. Da li si ti srećna? Pa da, pa naravno, jesam, znaš, vamo tamo srećna sam. Ja rekao, okej. Da li misliš da osoba koja je srećna ima potrebu da nekog drugog unesreći? I tu ono viš, puh, ako razumeš ono, aš da je. Pukla, razumem. Ali to je taj moment. Zašto ti, ako si u miru... A zbog čega je pukla? Zato što je osetila, u stvari, istinu tih reči, odnosno te vibracije koje je došla. A stvarno s ljubavlju išla, jer ono... Ja sam tad bio u fazonu, ne moramo više nikada pričamo, vidi, gotovo. A meni je bilo to pitanje, eto sad te neke tvoje teme. Kome je ona sve to govorila? Tebi ili njoj kroz tebe? E, to je jako dobro. Odakle je išlo to za nezadovoljstvo? Odakle je sve te reči da ona kaže tebi? Kako se sve to nakupilo? Kome ona to priča? Ko osjeća to nezadovoljstvo? Ko ne čuje to? Da. Ko ne čuje to? A trebao bi možda. Da. Vidiš sad i meni vraćaš film. I opet se sve to svede na isto. Mi zapravo pričamo i sa drugim ono što osjećamo u sebi. Ja sad tebi, i da uzmem tebe najgore da izvređam, ja vređam sebe. Zašto? Zbog čega? Šta to stvara nezadovoljstvo u meni da ja vređam tebe? Opet nekako sve pođe od nas. Stvarno sve pođe od nas. Bukvalno mi smo ta polazna tačka. I onda ako ne radimo na sebi, ugrožavamo druge. Tu je kraj. A kako da se uhvatimo, šta bi ti rekao, kako da se uhvatimo za to i da kažemo u jednom momentu kao samo stop, ne, neću više. Evo sad. Evo sad. Znači, bukvalno sad, u ovom trenutku. Kraj. Odma. Nema tu čekanja.
kraj. To je laž. Kao sutra ću. Sad. Šta mogu da menjam? Ajde. Šta ne mogu? Prihvatam. Možda ću vremenom to da promenim. Možda sad iz ove percepcije ne mogu da promenim. Jer te stvari, taj pogled kroz koji ja sad gledam i ako priznam sebi da imam neki problem, znači da sam se nakupio raznoraznih stvari u životu koji meni predstavljaju taj problem, taj osjećaj, šta god da je u tebi. Ajmo polako. Ajde da vidimo šta je to u meni. Šta to izaziva kod mene. Kako ja to mogu da menjam. Na koji način. Kako se ponašam prema sebi, kako se ponašam prema drugima. Ali najpre prema sebi. Jer to što je prema nama je odraz samo kako se ponašamo prema drugima. Bravo. Bravo, bravo. Jako lepo rečeno. A šta se posle dešavalo kada si ti... Kako si ti izašao iz svega? Kako si prepoznao da to okruženje gde se nalaziš, odnosno to što si mislio... Ja mislim da je to velika greška jer sam i u jednom periodu svom bio isto nekom takvom duhovnom rastu gde sam prepoznao da u stvari... To neko što sam ja mislio da je neki siguran prostor za mene, u stvari nije siguran prostor za mene u potpunosti i ne daje mi da porastem, da budem ono što ja hoću, nego me opet ograničava, opet te granice kojima smo pričali na početku, ograničite, a ti nemaš pasoš da izađeš izvan tih granica, razumeš? Da. Ne da ti pasoš, uzo ti je pasoš i stavio te u granice, tako sam se ja osjećao posle kad sam premotao film, bukvalno da sam ja ograničen. I nemam sad način da izađem. Ti ne možeš da vidiš van tih granica. Nema, ne postoji, zato što to je sve. A ko nas uči o tim granicama? Odakle nama stvari o tim granicama? Ko je rekao da granice postoje? I što mi to moramo da slušamo? Ko meni kaže da ja u mom životu treba da imam granica? Ko je taj ko upravlja mojim životom? Ko je taj koji meni osuđuje zbog toga? Šta je to što ja postavljam sebi granicu, čije se ja osude to plašim? Koja je ta granica? Pa svi se plašimo Božije osude, zar ne? Božije osude, ako je Bog ljubav, koja je to dobro, granica? Ali Bog mora jel, da, i da bude ljut nekad, mislim, tako smo se učili, makar da je ono... Pa pravi onaj potop, pravi sranja po zemlji, ono ide kao i šinja, razumeš, zar ne? Da li, opet, to sve dođe kao ono naše, imamo kao i loših momenata... Ali u skladu smo sa dobrim. Nekako ljubav je u skladu sa nama. Sve to loše, na kraju priče ti se posvađaš i sa svojim najmilijima u kući, je li tako? U stanju te svađe, to ti je to kao, u stanju te ljutnje, jel osjećaš ti ono da si to ti? Jel se osjećaš lepo sa tim? Ili nekako kao izbaciš neku tu mržnju u sebe. Trećeš se i ono skroz. A kako se osjetiš poslije kad pružiš ruku, kad pružiš zagrlje, kad pružiš oproštaj? Kako se više osjetiš kao ti? Definitivno, ja sam više hager, ja uvijek grlim, tako da jesi to je moj... Jesi uvijek ljubav? Da. Sklad, ja mislim da je ljubav, ono, bukvalno. Da je to ta energija koja nas vozi, eto, ta Bog. Bog nas bezuslovno voli. I On je svestan... Ako on je rekao, on je jedini bezgrešan. Mi ne možemo da budemo bezgrešni. Ako gledamo to i kroz hrišćanstvo, što je Bog onda došao na ovu zemlju ako sam ja bezgrešan? Ako ja ne mogu da pogrešim? Što je on Boga, ja čovek? Da. Je li tako? Da, mislim da je jako velika greška. Ne to što se mi, što smo mi kao trudimo da budemo bezgrešni, nego što vidimo loše u tome što smo grešni. Da. U smislu ono, ok, isprobaš neki posao, probao si ovaj posao, ne posao, ti si grešan, razumeš, pogrešio si, naravno, ono, napraviš 1000 grešaka. A kako se ti osjećaš kad ti neko kaže da si grešan? Odvratno. Ja, odvratno. Kao greška, brate, ja sam, znaš, greškica, neka tamo, error neki. Sad si ti unutar da. Mene rekao, ja sam greška, ja moram da ti se dodvoram. I ti si konstantno da neka greška, da. Da. I ti si konstantno u životu neka greška i konstantno i ti onda konstantno krećeš da tražiš te neke greške u sebi. Tako je. I onda rešavaš probleme koji nisu tvoji. Tako i onda je. Kačiš na tebe probleme koji nisu tvoji. I onda tražiš novi problem u koji ćeš da staviš sebe. Jer si naučio da tražiš problem. I ti tražiš problem. Je li tako? Da, znači... Onaj ko je naučen da traži problem, on će da traži problem i bez problema. Onaj ko je naučen da traži rešenje, on će u svakom tom problemu, ili da ga nazovemo izazovu, da traži rešenje. Opet je to nekako i nije problem, nego nekako stvari kroz koje mi učimo. Način na koji mi gledamo.
Da li mi na problem gledamo kao problem ili kao na nešto što usavršava nas? E, to je taj rad na sebi. Šta ja mogu iz toga da izvučem? Koju magiju ja mogu da napravim? Da li ovo mogu da preokrenem u magiju ili ću ja da klonem zbog toga? E, to je ta moć. Samo ja biram. Koga ću da pitam? Da odem da se obratim nekom i mu kažem, je brate, mogu ja to da promenim u svom životu? Koga pitamo za to odobrenje? Ko daje to odobrenje? Gde se to deli, to odobrenje? Gde to je ljudi? Gde to ima? Kao ovaj mi rekao ovo, ovaj mi rekao ono, ovaj mi rekao ono, ajde kao da postavim granicu pa da vidim. Brate, kao stani, nema granica, nema toga. Da. Ne traži problem, da. Naći ćeš ga. Bukvalno. Ne traži, naći ćeš ga. Jer kao da kroz život, kao da smo učeni da stalno tražimo neki problem, da stalno stavljamo sebi neki problem, da rešavamo neke stvari, a ti kad sedneš sam sa sobom, te stvari koje se dešavaju u tvojoj glavi ne postoje. 90% stvari ne postoje, nego je samo percepcija kako ti gledaš na njih. Kako ti učiš, da li to tebe vozi, da li to tebe diže ili tebe spušta. Opet dođe na to. Da. Nekad sam imao momente kada ono, znaš ono osjećaj kad treba da se ne leveluješ, to ja kažem kao u igrici kad treba level up da dobiješ. I onda ono imaš neprijatnosti i onda ti ništa ne ide od ruke. Znači sve se, kao da se sve raspada, u stvari stvarno se i raspada, tvoj svet se raspada jer se ti... sada kreiraš u neku bolju osobu, neki viši level, ne u odnosu na drugi, nego u odnosu na sebe, od manje, malo pre. I onda se stalno imao i to trajalo, onda da ljutnja, bez kontrola, hoću da ovo, hoću da ono, to treba da... I ne mogu da ga iskontrolišem. I sad sam skontao, kad treba taj, da dođe taj level up, razumeš ono, i dalje ja upadnem u to, razumeš, upadnem u jao, mamu, u njegovu, sad moram da se promenim, moram ovo, moram sad da izađem iz ove zone, komfora iz ovog, ali me mnogo manje drži, voza me možda 10 minuta i skontam, čekaj bre, ajde ispadaj napolje, to je dobro. Onda je tamo gospodin gore, odnosno ovaj ovde unutra, zna šta je dobro za to. I sad će ti namestiti. To je taj level up. Ti si sad došao, iz onog gde si osjećao nemoć, sad si došao do toga da kažeš sebi, sat vremena me drži ta emocija i pustim. Sljedeći level up će da bude možda 40 minuta, pa 20. E, a poenta u tom rastu je da nikad ta bivša verzija neće da prestane da traži ono povratak u tvoj život. E, to je poenta rasta, da si konstantno svestan svega što ti se dešavalo, da si konstantno svestan da ćeš ti sebi da postavljaš prepreke u glavi, a da uprkos tom ideš dalje. To je taj rast. Znači, kao uvek tražim način, ajde, kao ići ću, proći će i to. I što kažeš, ta loša emocija, dođe, ma proći će i ona. Proći ću to, idem dalje, idem dalje, idem dalje, idem dalje, idem dalje. Bukvalno samo idemo dalje i kraj. Nekako, ne možeš da stojiš u mestu. Ne možeš da se držiš za emociju. Pogotovo ako je ta emocija negativna, gušite, davite. I taj Bog u tebi ti kaže, e, kao, pusti to, druže, pusti. Kaže, pusti meni. Da, bukvalno. Pusti meni. Kreće da boli. A što boli? Što ako je u skladu sa mnom, što boli? Zašto boli? Što je ta bol tu? Ta bol ti kaže, pusti. Ta bol ti je ta neka tvoja smernica. Čemu bol ako je u skladu sa mnom? Odakle je ta bol tu? I da li je ta bol onog... A kad ja pustam to nešto što meni ne prija, ili je ta bol zato što se držim za nešto bukvalno ono i očajavam zbog toga, a opet ti ne prija. Opet dođeš na istu stvar, ti se opet god okreneš. Da. Držiš se za nešto što ti još i ne prija. Da. I boli te i nećeš da pustiš i treseš se, ali ti ne prija ni to što držiš, ali ti ne prija ni ovo, a plašiš se da pustiš. A neki put nemamo odgovor na to zašto držimo. I opet nađemo neku novu stvar. E, to je taj neki raz, da nekako brže, svesnije donosimo odluke, da prepoznamo to, da to pustimo, da što više dozvoljavamo sebi, ono, da živimo. Nakačemo na sebe toliko stvari da zaboravimo da budemo budni, da zaboravimo da budemo svesni, da zaboravimo da budemo prisutni, da smo aj ti sad tu da pričamo jedan s drugim, u tom trenutku koji nikad možda više neće da se desi. Jel samo ovo je pravil, da? Jel postoji samo nešto sve ovo? Da. Postoji ovo i kad budete gledali tamo na YouTube, postoji i taj moment, ali tada postoji. Odnosno, vi, neću vam kažem kad ovo gledate, ali vi sada ovo gledate. I to je ta prisutnost, to mi se jako sviđa kod tebe, što jako gajiš to. A da li možda nam kažeš,
kako da probudimo unutar sebe taj duhovni alarm da nam kaže, e, ajde ipak, sad je vrijeme da budeš tu, kad si negdje u nekoj akciji, reakciji, kao, aj sad, budi tu. Ja mislim da je za početak bitno da stalno, to se vežba, a ta prisutnost, ta budnost. Znači to može svako da izvežba? Da? Može svako na ovom svetu, nisam ja ništa pametniji od tebe, ja imam mozak isto koji ti, i ti imaš mozak isto koji ja. Svako od nas, to je zabluda. Koliko si ti spreman da napreduješ? Ti, ako se ja osjećam lepo zbog tog napretka, razumeš, a meni je, na primjer, to buđenje napredak. Znači, mi smo došli tu sa namjerom da proživimo život. Ako smo budni i svjesni, mi ga živimo. Zašto bi ja bio zarobljen u svojoj glavi kad imam ceo svijet? Zašto bi ja bio zarobljen u sebi kad imam ceo svijet? Je li tako? A ko te tu zarobljava? Ti sam sebe. Opet stavljamo te neke izmišljene stvari sebi i onda konstantno spavamo. To su te stvari koje se konstantno vrte, a bez 90% tih stvari u glavi mi možemo da provedemo dan. 90% stvari su bespotrebne. 90% problema koje nazovemo, mi izmišljamo to. Mi izmislimo nešto da bi se bavili nečem. A prisutnost i budnost je da si svestan momenta, trenutka u kom se nalaziš i ti konstantno vraćaš sebe, e, tu sam, budan sam, prisutan sam, moj brat Vuku malo smo ga spomenuli što je tu i ja, na primjer, imamo to, kako se zove, da konstantno budimo jedan drugog, napravili smo igru od toga. Znači, eto kao, ja u tom periodu, to sa hrišćanima, kad je bilo taj moj najgori period, gdje sam pao u debelo očajanje i to, znači, naša igra je bila ono kao kad pošaljemo jedan drugom poruku buđenje, to znači da ja držim sad u ruci taj telefon, svjestan sam, budan sam, prisutan sam, to sam ja, tu sam. Znači, ono, buđenje, bukvalno svjestan, prisutan, budan i konstantno to vežbaš, konstantno vežbaš i nekako svjesnije donosiš odluke. Jer iz tog spavanja ti konstantno spavaš i konstantno si zarobljen i konstantno smišljaš neke stvari. A kad si budan i prisutan, kao da, na primjer, možda bi tam to Srđan bolje objasnio, razumeš? Kao da mozak preuzme tu neku informaciju, to da ti hoćeš da budeš budan i da hoćeš svesnije da donosiš te odluke, nekako kao da se napali, eto to što sarađuje da kaže, u stvari sa tobom. Sarađuje sa tobom. Svesni si, budni si. E, ja kao ne moram ništa da zamišljam, ništa ne moram da stvaram, kao mogu budan da mislim. I svesnije da mislim. I da vidim bolje neke stvari. E, to je ta svesnost. Da zapravo ne izmislim neki problem i onda ga sad u sebi rešavam i to, nego sam budan, svestan sam da ništa ne postoji, kao ajde, šta mogu od života. Da, ali mozak uvijek hoće da sarađuje, to je zanimljiva stvar. Uvijek on sarađuje sa nama, zar ne? I kada ti hoćeš da mu projektuješ i serviraš neke pričice, neke filmove, on će ono, što ja kažem, najbolji režiser, on ti oko za sekund napravi trailer, razumeš, izrežira ti najgore, ono kao najzanimljiviji trailer ikada, a ti posle minutu ovako sediš, ujebote, razumeš, kao šta da, će da se desi. I onda kad to nije dovoljno, nego stalno ga, daj, nisam pogledao baš sve scene, dobro, daj, samo ga vrti ponov. I on sarađuje na taj način. A ti kada ga malo stimulišeš da radi neke druge stvari, onda on kaže, aha, može drugačije, evo sad ću da ti ovako služim. Da, e to opet dođe do toga, ako ne radim na sebi, ja ne znam šta želim. Ako ne znam šta želim, mozak će uvek da vrti. Uvek će da vrti, uvek ću ja da nađem nešto. Uvek ću da nađem nešto čemu ću da dam pažnju. I opet dođe do toga, ako ne radiš na sebi, ako nisi u skladu sa tim trenutkom, ti se mučiš, znači to je taj neki moj osjećaj, kao da me taj trenutak puča mi kaže, ajde idemo, ti moraš sa mnom, a ja ne, kao vuči se nazad. E to se konstantno se dešava, ta neka borba. Znači ono, biram da budem u trenutku. Biram da budem budan. Nekako biram da budem svestan. Biram da pustim stvari koje mi ne prijaju. Ne treba mi spoljašna potvrda nečeg da bi ja pustio nešto što meni ne prija. Dok se me ranije tražio. Dosta sam me tražio. Da ljudi to čuju iz moje priče. Konstantno sam tražio neki problem u koji ću sebe da stavim. Eto, kad sam izašao iz te sekte, kako ih ja nazivam, znači ja sam bukvalno tražio, oni su mene naučili da tražim problem, to je to što si ti rekao sa mozgom, onda moj mozak naučen da traži problem, onda je krenuo da ono, bukvalno, anksioznost, depresija, panični napad, psihoze, neuroze, gdje ću sebe da stavim? Gdje ću ja sad dalje? Kao, u koji ću problem sebe da uvučem? Gdje ću sebe dalje da stavim?
nekako dosadno mi je. Kao gde ću dalje, razumeš? Kao da konstantno tražiš problem. To ti ono, čemu daješ pažnju, to raste. I to je kraj priče. Mm, a kaži mi sad, ako možeš da se vratiš u neki od tih momenta, samo bilo kad si tražio te probleme. I sad vratiš se u to i... Kakav je bio osjećaj unutar tebe? Osjećaj je bio kao da duša hoće da probije kožu, da vrišti, da izađe iz tela. Eto, to je taj osjećaj. Neko, ne znam, kao da poručuje, nemoj to da radiš, nemoj to da radiš, a ti ne slušaš to, nego ne kao taj neko me naučio da ja to tražim, da ja sad moram, ja imam problem u sebi, ja moram da nađem gde ću sebe da stavim, koji ću ja problem sebi novi da stavim. I onda nekakva nemoć. Nemoć. Znači, svoju moć si dao drugom i sad u sebi tražiš nemoć i onda tražiš nešto gdje ćeš da staviš sebe, da opet svoju moć daš nekom, da taj neko upravlja tobom. Opet ne daš svoju moć sebi. Opet svoju moć. I nekako se sve svede na to da 90% ljudi krene tim putem i traži, kao, hoćeš ti umjesto mene da rešavaš probleme mog života. Hoćeš ti umjesto mene to, hoćeš ti umjesto mene to. Trgni se, preuzmi odgovornost, pogreši, okej. Okay. Napravim grešku, ponosni ću da budem na tu grešku nego na napredak, na ono koji mi neko dao na tacni ovako serviran. Jer ta greška će mene da uči. Ta greška će da mi da, ono, okej, rast. Jel da? A kad ti neko dao ovako sve na tacni, nije to to. Ali to je baš ono o čemu mi ovdje pričamo, na muškim pričama. Kada se pokrene ta, ja kažem, zdrava muška energija, to ja jako, onako, pazim kako koristim taj termin, ali taj... Kad se probudi ta tvoja muškost u tebi, ti nećeš da tebi bude sve servirano na tacni. Ti hoćeš ne da se pomučiš nužno, ne moraš se mučiti, nego samo imaš tu želju da se ti izraziš i ispoljiš i da nešto na neki način osvojiš, jel da? Da. A ne ono kao, izvoli, to je, evo, sad je super. Problem je što je nama sad sve ne izvolite. A i nije to problem. Opet dođe do toga, vidiš, evo sad sam sam sebe presekao. Problem je kako ti na to gledaš. Da li to koristiš za sebe ili protiv sebe? Nama je sad, znači ono, sve nam je dozvoljeno. Što kažeš, nekad si ranije morali da se mučiš za neke stvari, eto, devojka. Uviš. Pa, na primjer, sad da uđemo u temu seksa. Da. Sad uđe pornografija, ajmo završi tu priču. Evo, na internetu sam već gledam, skidam, kraj, dobro. Kraj, ti si završio. I onda konstantno te neke dostupne informacije o kojima ti ne trebaš uopšte da se mučiš i ti ne koristiš svoj mozak. I ti kad ne koristiš svoj mozak, konstantno nečemu daješ pažnju, a to nešto spolja ti uvek govori šta treba da radiš i onda si ti konstantno u tom nekom lebdećem snu, idem tamo, to mi treba, to mi treba, to mi treba. Znaš šta ti treba? Treba ti tvoj um da se probudiš, da kažeš sebi kraj, hajde da krenem da živim, da pustim sve te stvari. Vidim da mi to dobro ne donosi u životu. Vidim i kroz primere drugih ljudi koji kažu, znači ono bukvalno, trgni se, ljudi koji su se trgli, a ti si upazao, ne još malo. Evo malo, da ješ 5 minuta samo lepo, da spavam. Bukvalno još tih 5 minuta, da, to ti ono sve da mi je snuzujem onako život. I onda kad kreneš da radiš na sebi, kažeš, ujebote, šta je sve ovo u mojoj glavi. Kad kreneš da vidiš, ono, da prispitaš šta je sve to u tebi, ono si bukvalno u fazonu kao, dakle ovdje. Kako se ovo našlo? Da. Uf. A kaži mi samo kako je kad si bio u tom stanju, kako su sve te eksterne stimulacije uticale na tebe? Znači, kad ti ono uzmeš telefon i vidiš neku na Instagramu i sad to makar lako vidiš zgodnu devojku neku. Kako je to? Šta je to proizvodilo unutar tebe? U tom trenutku, pošto sam ja bio u tomu, tato, oni meni ne navukaju, to je greh, to ne smeš da radiš, moja duša krenula da se bori sa tim, ono, gde vidim golu devojku u tom trenutku, ja, ne, što sam ja to video, što sam ja, znači, to je taj period u toj hrišćanskoj sekti o kojoj sam pričao, znači, bukvalno, ono, sve protiv sebe, najgore, čak i ono je kao, pa dobro, listam šta desilo se, ne, znači, ono, bukvalno, um je bio u tom trenutku totalno opsednut, da sam bukvalno krenuo da tražim u svemu očaj. Znači ono očajanje tu, vidim tu devojku, ja u fazonu, ne, ja ću sad da budem kažnjen zbog toga. A ko će te kazni? Mene će Bog da kazni. Uf. Sad će đavo da me drma, sad će đavo da me kazni, sad će... Opet dođe sve do te kazne. Nekako, oni su meni usadili taj strah i onda ga posle leče. Ali nek ljudi čuju, usadili su strah i posle su ga lečili.
Ali vidi, to je zanimljivo što si rekao baš i opet kad pogledam, ja sve volim da gledam s neke pozitivnije da. Strane. Ti si prošao tu školu toga. Tako je. I sada si izrastao u ovo što jesi i sada si došao još bliže sebi. Da nije bilo svih tih ljudi i svih tih situacija, okolnosti, da. Ti verovatno ne bi toliko duboko zaronio u sebe, ostao bi da spavaš u Matrixu, ne bi bio ono budan, vratio bi se možda i na starijim programima tamo, na splavove opet vamo tamo. Možda bi bio još gori. Možda bi bio bi sigurno level up neki, da, u nekom u nivou. U nekom, da. Da. Ovaj, tako da, da li misliš da ti u stvari to i koristilo na kraju dana? Da, ja volim da kažem uvek da pošaljemo zahvalnost svim ljudima, svima koji su ostavili neki trag u nama, jer baš ono da se vratimo na početak priče naše, oni u stvari jesu odraz nas. Tako je. Tako da mi u stvari kad se zahvalimo tome, ja mislim da se mi zahvaljujemo i nekim verzijama sebe i česticama nekim Boga koji je odigrao te uloge kroz te ljude nama, da mi, ko god da je u pitanju, šta god da nam je uradio, da nam je uradio, odnosno da smo mi sebi uradili na taj način. Zato, kako ti gledaš na tu zahvalnost? Bukvalno, samo su mi dali smernicu, ono, menjaj svoj život. Menjaj svoj život. Trgni se, budi se, daj sebi moć, daj sebi pažnju, pusti te stvari, pusti tu lažnu verziju. A ti si poslušao? Ja sam ih poslušao. I probudio si se stvari. I probudio sam se, evo, poslušao sam sebe. Pa to. E, to je taj moment kad sam odlučio da čujem sebe. Ali nikad taj glas nije stao, taj glas nikad ne stane u nikom od nas. Nego je pitanje da li ćemo da ga čujemo i da li hoćemo mi da se poistovetimo sa tim. Jer tu je opet odgovornost. Tu već dolazi do te odgovornosti. Kad jednom uzmem odgovornost za sebe, onda je držim do kraja. Onda nema više drugih. Onda nema više kriv mi je taj, kriv mi je ovaj, kriv mi je onaj. Nekako ta priča, ja sam rekao sebi, ja na tu priču mogu da pogledam kao najveću svoju traumu ili mogu da izvučem sebi najveću lekciju. Prvo sebi, da izvučem i da napravim magiju od svog života, zarad toga što mi se desilo, to nije film, to je film u mojoj glavi, to je moje iskustvo, ili mogu ceo život da tonem zbog toga. Ja sam izabrao, znači ja sam odabrao da iz toga pravim magiju, da iz toga izvlačim najbolje stvari, da iz toga izvučem najveću pouku i da iz toga ono izvučem neku najbolju verziju koja će neprestano da radi na sebi. Jer neću da dozvolim više to sebi, jer ja sam dao tome pažnju. To treba svako da čuje. A zašto sam dao pažnju? Zato što sam spavao, zato što sam se uhvatio za tu lažnu verziju za tebe. Opet me ta lažna verzija dovukla do toga. Jel da? Jer ta neodgovornost prema sebi te uvek dovuče do te neke kazne koja dođe kasnije. Kako god, neko ode alkohol, neko ode droga, svako odabere neki svoj put, ali ta neka neodgovornost uvek kazni. Uvek dođe kao kazna. Uvek. Samo je pitanje trenutka, svako može da se trgne i da kažeš ajmo da učimo, ajmo da napredujemo ili ajmo da nastavimo. Svakom dođe taj moment koji može da uhvati to i da kaže ajmo idemo dalje. Ajmo level up, ja da. Ili kao ajmo da. Level up. Kao, ajmo nazad u sebe i onda gore tamo. A kaže mi sad, ko ima benefit od tog tvog rada na tebi? U kom smislu ko ima benefit? Ko primećuje neke boljitke oko tebe? Pa ja mislim da svi, ono, na prvom mestu osjeti. Ja, da. Ja mislim da ta energija i to. Znači, ali bukvalno u tom trenutku ja po treći put moram da spomenem mog brata Vukova koji je došao tu i koji mi je dao ruku u tom trenutku i koji mi je samo dao smernice nekako da se vratim sebi. U pravom trenutku je bio tu. E, to verujem, na primjer, kroz Boga, da Bog pošalje prave ljude, kao što je sad tvoja emisija, razumeš, koja će nekome, kroz sve te priče, da da pouku. Neko će da se trzne, neko će da uzme tu udicu, neko će da izvuče sebe nazad. Neko će da kaže, neko će dalje da nastavi da spava. Ali verujem da i taj što spava, da će kroz neku priču dalje, da će opet da dođe do toga. Razumeš? Kao što, znači, bukvalno, ne znam kako to dopišem, ovo sad neka nerealna sreća bukvalno je prošla kroz mene. Bravo. Radite na sebi. Eto, to bi poručio ljudima. Najlepša stvar moguća u životu koja može da se desi. A znaš zašto je to? Zato što ti sada živiš tu verziju i osjećaš bukvalno i Boga i ljubav i planetu Zemlju i sve kako god ko hoće da nazove univerzum, sve to osjećaš u sebi i osjećaš kroz svoju svrhu. I ti to kad deliš, bukvalno to samo onako
Ne osjećaš samo ti, veruj mi, i mi u sobi. Osjećamo to kroz tebe. Jer ta, tako da. Ta verzija tebe, njoj ne treba priprema. Ta tako prava je. Verzija, ona ide iz tebe. Ta prava verzija ne razmišlja o tome šta će da kaže. Ta prava verzija ne pati od toga šta ćeš ti da misliš. Mm. Ta prava verzija samo živi tu svoju svrhu. Ta prava verzija u skladu sa tobom. Ta svaka reč ima emociju. Svaka reč ima tu emociju, ta emocija je ljubav. I onda znaš da si u skladu sa sobom. Je li tako? Prelepo. Ajde, kaži mi za kraj samo, šta bi sada poručio nekom mladom momku ili čak i starijem? Ja volim da kažem, znaš, često kažu šta bi ovim mladima sad poručio. Nemoj samo mladima, šta bi poručio svima. Čovjeku? Svim i mladima i starijima i ono 15, 20, 30, 40, 50, 60 godina, nešto da im stavimo. Koja je tvoja poruka koja bi im poslao da njima pomogne da se ili da se probude ili da se malo više vrate sebi? Šta bi im rekao? Prva poruka, kad misliš da ti je najgore, veruj da nije. Veruj da je to samo ograničenje u tvojoj glavi. Pusti sve to što te muči, daj sebi vremena da se oporaviš od svega toga, daj sebi vremena nekako da probaš da sagledaš to što je u tvojoj glavi, to borba, svako projektuje svoju borbu u sebi, je li tako? Daj sebi vremena da vidiš da možeš iz drugačije perspektive da gledaš sve te stvari i gde to vodi. Nekako se opet svede na to, ta moja priča gde mene vodi. Jer svako će da čuje ono što osjeća sad u tom trenutku sebi, jel da? Gde će mene to da dovede? Nekako, to su ta neka pitanja koja treba sebi da postavimo, na koje mi znamo odgovor, ali uporno bežimo od njih. Da li to kroz klipa provučemo scroll, nećemo sebi da damo odgovor. To su neka pitanja koja pre ili kasnije treba da damo odgovor, da stanemo. Mislim, ta kočnica stani da bi krenuo. Jel tako? Ti moraš da staneš. Moraš jednog trenutka da nagaziš kočnicu. Ti glasovi, uvek će da bude nesigurnost. Ja i sad imam nesigurnosti. Verovatno i ti imaš nesigurnosti. Mm. Ali ta nesigurnost ti daje to polje rasta. Ta nesigurnost meni daje tu motivaciju da idem dalje. Ta nesigurnost me nekad i guši, a nekad mi vuče dalje. A kad me guši, ja biram da je pustim. Nekako ne vezujem se za to. Uvek može bolje, samo biraj da bude bolje. Bukvalno. Koliko god da je teška situacija, ti biraš da bude i dalje teška. Ta situacija prođe i ta situacija je samo sećanje. A mi to sećanje održavamo jer se plašimo ko smo mi ako njega nema. Ko smo mi ako toga nema? I tako se poistovećujemo sa raznim stvarima, sad da li je, na primjer, uzmemo primjer alkohol, nebitno, znači razne stvari koje kačimo na sebe. Ko sam ja ako sve to pustim? Pa to nije deo mene. To su sve spoljašne stvari. Znaš, ko sam ja ako stavim taj telefon i stanem sam sa sobom u mojoj sobi? Ko sam ja kad se pogasa sva ta svetla i budem sam? Ko sam ja kad čujem sve te misli? Šta je to u mojoj glavi? Šta ja želim da budem? Da li sam ja u skladu sa tim što želim da budem? Da li ja znam šta želim da budem? Da li idem ka tome? Da li mene zanima uopšte moj život? Nekako, puno je pitanja. I sva su dobra. I sva su dobra i bukvalno samo daj sebi ljubav i sve će da bude. Prihvati sve što je do tog trenutka u tvom životu. Ako je ovo sad tvoj trenutak kad gledaš taj klip, znači prihvati sve bukvalno, jer prihvatanjem bukvalno daješ moć sebi. Sve prihvati tako kako jeste. Šta god da si uradio, pa šta? Ko nije? Ko nije? Ko će za to da te osudi? Pred kim će ta tvoja priča ono da bude nešto je kao ja ne mogu zbog toga dalje? Ko? Ti si samo taj. Ja sam gledao tako na taj telefon i govorio sebe, ne, kao to ne može, to neće da bude, ma samo si ti taj, ili biraš da učiš iz tih stvari, ili biraš da se držiš njih, samo ta promjena u tvojoj glavi, to su par rečenice koje ti menju ono, ceo koncept. Da li ću iz tebe da izvlačim ljubav ili ću iz tebe da izvlačim nešto ružno? Ja biram. Da li ću i dalje da se držim te lažne verzije koje me muče ili ću da je pustim? Da li ću da idem dalje ili ću da ostanem u mjestu? Da li ću da idem dalje? Jako moćna stvar. Uf, mislim da bismo ovako mogli do preko sutra. Bukvalno, ja osjećam mogu. Protok, razumijem. Nemamo toliko baterija. Ja mislim da se tek budimo. Tek se budimo, da. Poslaćeš ti poruku neku tamo za buđenje, verujem, kad se uspamo. Uf, dragi moji, nadam se da ste uživali, ovo je zaista bilo jedno fantastično putovanje, a družit ćemo se svakako mi ponovo,
jer mi se sviđa kako teče flow i stvarno, stvarno hvala ti na ovim uvidima. I ti si bio divan, brate. Hvala. Meni si svašta, sad mi se poslagalo dok smo pričali, svašta je došlo u svoje fiokice, stalo negdje na svoje mesto i baš osjetim tu protočnost. I vidi se tvoja energija, brate, tebi oči sijaju kao Las Vegas bukvalno. Oči sijaju kao Las Vegas, a srce gori kao Afrika. Da, da. A sve to u skladu, da. To je taj osjećaj, jel da? To je ta ljubav. Ta ljubav koja nema granicu. Nema granicu. Ljudi, ako vam se svidjelo ovo, imate dole linkić gdje da zapratite Stefana i možete da pošaljete nekome kome mislite da bi ovo koristilo, jer bukvalno mislim da je ovo nešto što stvarno je onako van svetski i van granica, van, sad ne mogu ni da kažete, da ne mogu ni da stavim u reči u ovom momentu. Brišemo granicu iz reči. Bukvalno brišemo granicu, ovo je van univerzumska istina koju on priča i... Hvala ti još jednom, brate moj, na ovome. Baš sam uživao. Tebi, brate. Vidimo se, ljudi. Pozdrav. Pozdrav.